Šta, šta? Dobar dan, dobrodošli na Gorica TV. Dobro. Danas ćemo odgovarati. A nećemo zajedno. Pa onda ti izgovori, Bog. Pa ti... Pa ti ćeš... Ti ćeš početi. Ok, ja ću to reći. Prvo ti veli dobar dan, ja ću reći dobar dan, dobrodošli na Gorica TV i ti kažeš danas ćemo odgovarati na vaše pitanje. E, može. Može? Dobar dan, dobrodošli na Gorica TV. Danas ćemo odgovarati na vaša pitanja. Znači, ok, je li bolje zabiti gol ili dati asistenciju? Zabiti gol. Definitivno. Dobro. Ti, Jura. A? A čekaj, Jan. Pa gol, pa normalno gol, šta? E, da vidimo sad. Zabiti gol. Pita Larisa, tko duže spava? Uf. Uf. Pa tu smo. Tu smo negdje, majke. Tu smo negdje. Ujutro on više voli duže ostati spavat, ali popodne ja volim. Da, da, on popodne odspava. Sad je on duže spao, na primjer. Da, dobro. Evo, dalje. Imate li vas dvojica neke nadimke? Samo ime, a? Da. Leo. Leo. Da. Leo pita, imate li vas dvojica neke nadimke? Pa, mene zovu Edo, jedino me... Trener Šoš zove Dino. Tako, da. Ja imam dosta nadimaka. Imam Jura, Jure, to baš ne volim. Prško i tako. Ninja? Cimi. Eto. Može dalje, sljedeće pitanje. Najdraži trener? Najdraži trener? Da. Uf. Bilo ih je puno. Pa trenutno sad, koji ti je najdraži? A? Ma ima ih puno, nemam pojma sad točno koji bi mogao biti najdraži. Stvarno, ma ne mogu nikog izdvojiti sad najdraži. Tebi? Ma da, pa svaki trener ima neke svoje prednosti, tako da nemam ni ja nekog najdražeg trenera. Evo. U kojem klubu ste prvo počeli igrati? Mlado? Mlado. Dinamo. U Dinamo sam krenuo. Ja sam u Zagrebu krenuo. Na šta je? Pa neš ono. Tu su slična su ova pitanja. Pa ne sva. Pita Karlo, ko će se prvi oženiti? Ti definitivno. Ja mislim da Jura. Zašto? Pa zašto je ovo na dobrom putu. A bliže sam, bliže sam nego vezi ti. Je... Bliže sam nego ti, da, ali nikad ne znaš. A ja mislim da Jura je definitivno. Dobro. Ja ne mislim. Ronaldo ili... Ko? Pa nije pa, ima vremena, ali možda ti nađeš curu i oženiš što imaš. Ma, sunjam. Ti si mi takav, znaš, Ti mi se brzo zaljubiš i onda gotovo. Ronaldo ili Messi? Messi. Messi. Ko je najsmješniji u ekipi? Uf. Dobar je Sale. Saša, a? Saša je dobar. Saša i ko još? Kog bi je? A? Kog bi još? Pa ne znam, sam tek došao, ali eto, nek je Saša najsmješniji za sad. Ajde, ja počitam nešto pametno. Čekaj, da vidim ovo. Ajde. Koji sport pratite uz nogomet? Pa ja pratim košarku, tenis slabije u zadnje vrijeme i formulu pratim. Formula, a? Bi ja tenis najviše, ali ono, niš puno. Ne pratim baš sportove toliko. Šta ćemo još? Tko je bolji u FIFA? Pa ja mislim da sam ja. Moje skromno mišljenje. Da sam ja bolji. Pa, ne znam. Ja baš ne igram FIFA, ali... Pa nisam ni ja igrao. Morali bi odigrat, a? Pa sad ćemo baciti gore. Koliko je bitno u klubu da je ekonom nositelj opuštanja i dobre atmosfere? Odgovori, evo. Aj opet, znači koliko je dobro da je ekonom nositelj opuštanja i dobre atmosfere. Koliko je bitno?
Pa bitno je. Mislim da je vrlo bitno, majke mi. Pa naš pivi, najjač. Je, naš ako nam je stvarno vrhunski, što se tog tiče. Penal je Slobodnjak? Penal. Slobodnjak. Znači, pita Leonela, kako teku pripreme za nadolazeću sezonu, imate li neka očekivanja kako će teći barem prvi dio sezone? Pa za sad je sve super, stvarno. Dosta teške pripreme su, ali eto. Pa mislim da ćemo biti dobri koji uvijek. Pita Vedran, jel se ide u Europu do godine? Pa nadam se da ide. Ko je bolji dribler od vas dvojice? Pa sad. Nijedan. Nijedan. Pita Ivan Dadić, Jurica, hoćeš se vratiti ikada u Hajduk? Da, nemam pojma. To stvarno ne znam, vidit ćemo. Pita Vlaho Novak, kakva će Gorica biti ove sezone? Reci Jura nešto, šta možemo očekivati od Gorice ove sezone? Pa uvijek agresivnu Goricu i napadački dobro. To. Utakmicu po utakmicu. Znači, metalna tratinčica, okay. Dobar nadimak. Koji od vas će zabiti više golova sljedeće sezone u prvoj HNL? Pa, tu bi rekao ja. Misliš? Vlada, neću, sigurno. Misliš da ti, a? Hoćemo okladu. Aj, mogli. A? Mogli bi okladu, baci. Okladu. U šta? A nema pojma to sad. A ne možeš zabiti više. Ne možeš, da. Eto, možeš. Ajde, evo, hoćemo ruke tu dati. Ajde. Evo. 100%. Znači, nešto, neku večeru, nešto za ekipu. Za cijelu ekipu, eto. Večera za ekipu, lagano. Šta kaže? Ovdje ćemo zabiti 3. Biće 0-0. Teška 0. Hvala što ste nas pratili. Pratite i dalje naš kanal. Lijep pozdrav. Pozdrav. Prirodni smo problemi.